romanovi istorije davne. Zovu nas se misle pravoslavne. I apostol Andrej pravi, u Kijevu krest postavi, ovaj narod Boga slavi, ko hrišćani uvek pravi, Boga mole. Pomaže Bog, dobrodošli. Izvolite da ustanite, se pomolimo Bogu prvo. Oče naš, lepo vas je ponovo videti ovde, a i čuti, nadam se bolje, pošto ovo je razglas koji nije naš. Obično se ljudi žale na akustiku u ovoj crkvi, da se ne može dobro čuti i dobro razumeti. A evo imamo priliku sada sa ovom drugim uzvučenjem da vidimo da li možemo da se čujemo i razumemo bolje nego što je to bilo slučajeve do sada. Imam izuzetnu, mogu da kažem, i čast i privilegiju da pozdravim našeg večerašnjeg gosta, ali koji nije gost u našem svetovnom smislu reči. Više on ovde i domaćin kao svoj na svome, a i nije ni prvi put ovde kod nas u Petrovaradinu, našeg igumana Serafima iz manastira Svete Trojice, kod Ljubovije, Bele Vode, ali ne samo njega. Ima da pozdravimo i našeg oca Stefana Fruškogorskoga. Imali smo priliku i njega da čujemo ovde, vidimo ne tako davno. Evo, sad imamo da čujemo priliku i da vidimo i ovog drugog našeg, isto tako dragog, duhovnog oca i prijatelja i molitvenika za sve nas, oca Serafima. On je počeo jednu novu tradiciju, mogu slobodno da kažem, ovde i pred njim, u našoj srpskoj pravoslavnoj crkvi, i to će biti samo kratak uvod za one koji su prvi put ovde, koji ga ne znaju, koji nisu imali do sada iskustvo susreta sa njim i sa onim što on radi. A ono što je on započeo u našoj crkvi, to ćemo kratko nazvati misionarenjem pomoću duhovne muzike. Muzike koja se u našoj crkvi slavi i veliča Gospod samo preko usta. Obično to bude neki hor ili neka dobra pevnica. A evo, on je taj, mogu slobodno da kažem, jedan od začetnika i onih ljudi koji su uspeli da i na ovaj drugi način se slavi, veliča ime Gospodnje i da se molimo Gospodu i na ovaj način, kao što je to već dugo tradicija u drugim pomesnim pravoslavnim crkvama. I to na lep način, na onaj pravi biblijski način koji nas poziva iz onoga 150. psalma, da se hvali ime Gospodnje na razne načine, i sa trubom, i sa kitarom, i sa svim drugim onim
tada starozavetnim instrumentima koji su bili i kojima se slavilo ime Gospodnje. Čućete večeras kako to izgleda kada otac iguman sa svojom pratnjom to čini i siguran sam da će vam se dopasti i da ćete otvoriti jednu novu dimenziju u vašim srcima i osjetiti zaista jednu duhovnu bliskost i sa njim i sa onome, sa onim što on radi na jedan zaista specifičan način, pre svega lep način. I to je samo jedan deo priče. Drugi deo je izdavaška delatnost koju čini on svojim velikim naporom, sa manastirom i sa ljudima koji su privrženi toj manastirom, a vidite kako su slični, jedan drugi iguman vole knjige. Jedan drugi iguman vole da daju ljudima knjige i da na taj način misionare. Ovdje imamo ediciju Flavijana, koja je u izdanju, znači manastira Svete Trojice, već godinama se izdaje i štampa i preštampava i ponovo izdaju te knjige. Ko ne zna, samo ću kratko da vam kažem, nećete pogrešiti koju god da uzmete. Cene su zaista simbolične, samo da se pokrije cena štampanja i vrlo su poučne. Počev od onih koji su možda tek od skora u crkvi i sriču prva duhovna slova, pa do onih koji traže neku jaču hranu i kojima trebaju neka dublja i ozbiljnija objašnjenja ili smernice za taj duhovni život. Sve to možete naći među ovim knjigama. Prvu knjigu kad sam pročitao, to je bilo nešto otkrovenje pre puno godina, kada je otac iguman i došao kod nas, ovde prvi put u Petrovaradin. Knjige su vrlo napisane jednim jednostavnim stilom, pristupačno, dakle, svako može da ih razume. Nema neke teološke, suvoparne, teške, nerazumljivih fraza ili monologa, nego su knjige životne, bukvalno nastale iz pera Aleksandra Torika, ruskog sveštenika, i njegove duhovne prakse i života, onoga što mu se dešavalo njemu, njegovim parohijanima, njegovoj crkvi, duši njegovoj, i sve je to pretočeno u ovu ediciju koja se zove Flavijan. Kroz obične ljude ruske koji žive jedan običan život, na izgled običan život sa strane gledajući, ali toliko bogat duhovno iznutra, sa onim borbama s kojima se svako od nas suočava i ne zna kako da izađe iz njih. Pa zato često padnemo, udarimo se, ogrebemo, raskrvarimo kolena, pocepamo pantalone, nema nikog da zakrpi, nema nikog da nam pruži ruku. A ako nema nikog od ovih naših duhovnika i igumana, uvek pri ruci možete da imate knjigu i koju god da uzmete, naći ćete odgovor na sve ono što vas muči, vas, vašu decu, odnose između vas i vaše dece, odnosi u braku, odnosi u familiji i razne druge stvari sa kojima se svakodnevno suočavamo, a često ne znamo ili pogrešno odgovorimo. Ne zato što to želimo, nego jednostavno zato što lutamo, ne znamo, nemamo koga da pitamo, nemamo na koga da se ugledamo. I zato su ove knjige toliko dragocene, toliko popularne i toliko preko potrebne svakoj porodici, svakom domu. I samo ovo, pošto sam malo odužio, nemojte mi zameriti, niste ovde zbog mene, nego zbog našeg večerašnjeg gosta, nećete pogrešiti kome god da odnesete jednu od ovih knjiga na poklon. Bolje od bilo kakvog flaše vina ili 200 grama kafe ili neke čokoladice, koliko god da taj čovek ili osoba kome nosite tu knjigu je u crkvi ili možda nije u crkvi, slavi slavu ili možda ne slavi slavu,
ali siguran sam da će se duboko zamisliti samo ako smogu snage da pročitaju knjigu od korice do korice. Inače, knjige se čitaju vrlo brzo. Kad uzmete, ne možete da ih ostavite dok ne pročitate. To je moje iskustvo, iskustvo se sa svima s kojima sam pričao, da se jednostavno ne može ostaviti jer je toliko dobro i kvalitetno napisana. I ne znam da li su doneli knjigu Ocrkvljenje. Ako ima, ona je isto posebna, samo ću u njoj da obratim pažnju. Ona je isto napisana u istom stilu, ali je baš abeceda ili azbuka života u crkvi. Sa svim onim elementarnim stvarima koje svaki verujući hrišćanin koji ide u crkvu nedeljom, praznikom, treba da zna. Pojmovi osnovni, šta je ikonostac, šta je brod crkve, praznici i neka terminologija crkvena koju ne možete nigde drugde pročitati i tako lepo, na tako lep način jednostavno objašnjeno naučiti i utvrditi. Oprostite ako sam malo odužio, sada dajem naravno reč našem večerašnjem dragom prijatelju, duhovnom ocu, igumenu Serafimu, da nastavi i da započne u stvari ovo poslove malo duže najave. Dobrodošli još jedan put i uživajte. Dakle, bit će red priče, red muzike, malo o knjigama, bit će vremena, ja se nadam, i za odgovora na vaša pitanja. Pomaže Bog, braće i sestre. Hvala ocu Kosti na ovoj besedi. Hvala ocu Stefanu što je došao i svima vam što ste došli večeras. Mi smo imali u planu da ovde pričamo o dve knjige, naše najnovije dve knjige koje smo izdali preko grupe Flavijan, o svetom Nikiforu Leproznom i Salatili. Međutim, pre toga ja bih pomenuo da mi slavimo ove godine 800 godina autohtonije Srpske pravoslavne crkve. I pomenuo bi Svetoga Savu. Mislim da je važno da svaka kuća srpska ima bar jednu knjigu o Svetome Savi, ako ne i više. Ili bar jedno žitije. I sad bih rekao nekoliko stvari o Svetom Savi koje su možda malo poznate. Mi Svetog Savu više slavimo kao nekakvog državnika i, da kažemo, arhijereja crkvenog. Međutim, malo se zna o njegove svetosti. Malo se o tome pričalo. Nekako ga slavimo jednom godišnje, otpevamo te pesmice, malo ga setimo i posle ga zaboravimo. Malo je crkava posvećenih Svetom Savi, malo je manastira posvećenih Svetome Savi. Trebalo je da se Amerikanke zamonaše pa da naprave manastir Svetoj Anastasiji, majici Svetog Save. Znači, mislim da treba mnogo više da poštujemo i da naučimo o Svetome Savi. Sveti Sava je bio poštovan na Svetoj Gori kao jedan od najvećih svetitelja, i ne samo na Svetoj Gori, nego u celom tadašnjem poznatom svetu. Sveti Sava nije neko ko se pojavio, i Nemanjići nisu neko ko se pojavio tek tako, nego to su, znači oni potiču od rođene sestre od cara Konstantina, koja je bila udata za Likinija, iz te porodice kasnije postaju Nemanjići. Sveti Sava je na Svetoj Gori se zakopavao u zemlju po 3 dana, bez vode i bez hrane u svojoj isposnici. I tako se borio protiv strasti. A kažu da je posle svetleo. Sveti Sava je otišao u Svetu zemlju nekoliko puta. Jednom je otišao baš posle Krstaškog rata, gde je bio strašna, i otišao je u Egipat posle Krstaškog rata, gde je kod Arapa bila strašna averzija prema hrišćanima. Ali oni su njemu prepoznali svetog čoveka i dali su mu pratnju da ide gde hoće i da poseti mesta koja hoće
I svuda su ga dočekivali kao svetog čoveka. Sveti Sava je u Jerusalimu jedini uspeo da otkupi sobu u kojoj je bila sveta večera i u kojoj je bila silazak svetoga duha. Arapi nikom nisu hteli da daju tu sobu, ali kad su njega upoznali, rekli su: vidimo da si svet čovek, tebi ćemo dati. Eto, ta soba i danas je otvorena za sve hrišćane i svi koji od Jerusalima odu tamo i poklone se tome mestu. Sveti Sava je hodao bos po Svetoj gori. Ja sam hodao 2 meseca u cipelama, pa su mi se cipele raspale. Znači, on je išao krvavih nogu i obilazio sve ispostnice i sve monahe. I svuda je nešto dobro učinio, svakome je hteo da pomogne i hteo da nešto nauči. To je Sveti Sava. Znači, o njemu ima, može da se priča danima i danima, može samo to da bude tema. Ali evo, ja sam hteo da nas podsjetim, i sebe i vas, na Svetoga Savu i na ova teška vremena, i da bi njemu trebalo da se sada molimo svakodnevno za naše spasenje i za spasenje uopšte srpskog naroda i ove naše države. Zašto promovišemo ove knjige Svetog Nikanora Leproznog i uopšte iz serije Flavijan? Zato što, kako je otac i rekao, zato što su pisane prostim jezikom, što svako može da razume, i što su dobri primeri da ojačamo veru. Mnogi kad pročitaju, nekako radije krenu u crkvu, počnu da se mole i počnu da se i njima dešavaju čuda koje su opisane u ovim knjigama. Sveti Nikifor Leprozni, znači, rođen je na ostoru Kritu i kao mlad je negde zaradio lepru. Lepru su doneli na Krit razni napadači koji su dolazi iz Afrike i Azije. I ona je ostala do 20. veka, što kaže, se pojavljuje povremeno na tim ostrovima i u Grčkoj. To je strašna bolest. Znači, on je na kraju ostao potpuno slep i potpuno nepokretan. Ali je, znači, i u takvom stanju bio uteha drugima. Nikad ga niko nije čuo da zaropće. Nikog nikad nije čuo da se žali na svoju sudbinu, na svoj položaj. Uvek nasmejan, uvek spreman da uteši druge. Njegov duhovni otac zvao se Antimos i on se posvetio. Antimos je došao na Hios, jedno malo ostrvce u Grčkoj, koje je blizu turske obale, vidi se, znači, sa ostrva se vidi turska obala, i to je malo jedno ostrvce koje je dalo 10 velikih svetitelja i nekoliko stotina mučenika. Na tom ostrvu postoji centar za leprozne. Znači, lepra je tako opasna bolest da su njih morali da izoluju i da od detinjstva, znači, da ih odvedu i od roditelja i da ih drže u takvim nekim centrima, da se ta bolest ne bi širila. I svako od njih imao svoju malu kućicu i bašticu, a otac Antimos je otišao tu da služi Gospodu. I onda su vežbali mlade bogoslove iz Atine, tako da dođu tu, na to ostrvo, da jedu iz istog tanjira sa lepraznima, da se pričešćuju poslednji, da ih zagrle, da ih uteše, da im kažu reči utehe. To je se dešavalo samo pre 50 godina. Znači, Sveti Nikifor se upokojio 1964. godine. I posle upokojenja njegove su mošti počele da blagouhaju. I dan danas nalaze se u crkvi Svete Varvare,
gde su se, to je bio centar za leprozne u Atini, imaju jedan divan, sladak miris. Sveti Nikifor je iza života činio velika čuda. E sad, Sveti Antimos je imao svoga duhovnika koji se zvao Sveti starac Pahomije, a Sveti starac Pahomije je bio duhovnik i Svetom Nektariju. Znači, to je jedna grupa svetitelja iz posljednjih, iz 20. veka. Velika su čuda činili. Znači, zbog te ljubavi, zbog te, da kažem, danas se ljudi plaše da se pričeste, misle da će se zaraziti. Ali Sveti Antimos kakav je bio, kad bi došao neko đavoiman, samo u blizinu njegovu, svi demoni su morali da pobegnu. Đavoimani su padali ničice i od njega su bežali. On nije morao nikakvu molitvu da pročita. Tako isto i od Svetoga Nikifora, tako isto i od starca Pahomija, tako isto i od Svetog Nektarija. Znači, to je sve iz našeg vremena. I danas se sad dešavaju se čude i nama se desilo, eto, kako smo mi objavili tu knjigu na prvoj promociji, ja sam zamolio brata našeg Vladu, zna ga otac Stefan, iz Batajnice koji štampa ove knjige, da nam oštampam ikonice sa Svetim Nikiforom i sa troparom njegovim. I rekao sam da ćemo deliti to i tako smo to delili i podelili. Nažalost, možda nemamo par komada ovde, ali u knjizi ima i ikona i njegov tropar. I ja sam zamolio ljude da se pomole tako u nekim težim situacijama ili za teže bolesti Svetom Nikiforu i da nam onda jave ako se nešto tako desi. I već je bilo jedno veliko čudo. Jedna devojka u Banja Luci je doživjela težak šlog sa nikakvim prognozama. Znači, lekari su roditelje pripremili na najgore, da neće preživjeti. Međutim, oni su kontaktirali oca Simeona iz našeg manastira i on je preneo njihovu poruku. Mi smo počeli da se molimo da je pominjemo u proskomidiji na jelosvećenjima i poslao sam ja ikonu Svetog Nikifora i taj tropar. Tako isto ikonu brzo pomoćnice i tropar brzo pomoćnice. I rekao sam majici da se moli 5 puta ujutru, 5 puta u sredini dana i 5 puta uveče čita taj tropar i da se moli da pomogne i presta Bogorodica i Sveti Nikifor. I posle nekoliko dana ona je počela da daje znaki života. Isto tako imali su sveto ulje, malo od Svetog Sisa ili možda od Svetog Vasilja Ostroškog i kad su je posećivali, onda su tamo gde je bilo slobodno su je pomazivali. Posle opet nekoliko dana došla je svesti i onda su lekari već dali bolje prognoze da možda se desi da preživi, ali nije bilo sigurno da neće ostati potpuno paralizovan. Onda posle opet nekoliko dana ona je došla skroz do svesti, izašla iz šok sobe i onda su je pitali kako spavaš i ona kaže užasno, kaže pola noći slušam disko, a pola noći reklame. Eto šta se u našu svest uvlači kad slušamo neprestano radio i te svata sva sakoćala. To kad se čovjek razboli, to onda izlazi iz nas. Čovjek se čisti. Posle nekoliko dana, ta desna strana koja je bila oduzeta, ona je počela da mrda prstima na ruci, pa posle prstima na nozi. I tako je to krenulo u jednom dobrom pravcu. Oni su još usrdnije se molili i zaista imali veliku veru.
Tako da je Sofija posle posle mesec i po dana izašla iz bolnice i mogla je da hoda i bez štake. To je jedno od čuda koje su se desila eto, posle izdavanja ove knjige. Ja tako imam običaj da se našalim, pa kažem, to su mladi svetitelji, pa oni nisu mnogo zaposleni i onda kad se njima obratimo, oni odmah pomažu. Pa tako, pokušajte i vi da se pomolite. Zaista, Sveti Nikifor divno pomaže, zovu ga topli i mirisni pomoćnik. Ako Bog da, ove godine treba da vodim neku decu u Grčku, na Eviju, pa ćemo gledati da odemo i do te crkve i da posetimo i da se poklonimo moštima Svetog Nikifora. Pored ove knjige, mislim, tu su opisana razna čuda i tako dalje, neću da vam prepričavam mnogo, da bi vam bilo zanimljivo i sami da pročitate. Ima jedno zanimljivo čudo oca Antimosa, koji je primetio da neko krade fitiljčiće u crkvi. I onda je vidio za vreme službe jednog miša, ako se penje na kandila i tamo u zgodnom trenutku on valjda ugasi i ukrade onaj fitilj pun ulja, to je njemu ukusno i posle pobegne. Tako da, i otac Antimos ga jednom video i rekao mu siđi dole i on je sišao na njegovo rame i normalno je završio službu i kad je završio rekao je ne moraš baš to tako da radiš, kaže, ali ako ne možeš drugčije, nema veze. I miš je otišao i više nikad nije došao. Eto tako, o toj knjizi uzmite, pročitajte i bit će vam na korist duhovnu i na spasenje. Hteo bi još jednu knjigu malo da promovišem ovde, to je knjiga koja se zove Brak kao podvig, isto od jednog grčkog arhimandrita, Vasilisa Bakojanisa. Mislim da ta knjiga isto možda bude kao jedan mali udžbenik u svakom domu i u svakoj porodici možda da se da vidimo gde smo, da vidimo gde pravimo greške i tako dalje. Porodica je mala crkva i zato je toliki udar danas na porodicu. Grci su imali produženi rat posle Drugog svetskog rata sa temom crkva, porodica, crkva, država. Znači, porodica je mala crkva. Ko ima malu crkvu, imaće dobru i veliku. Ko ima malu i veliku, imaće i državu. Ko nema ovo prvo, neće imati ništa. Znači, zato je taj udar počinje još iz 19. veka na porodicu. Na porodicu zato treba da sačuvamo. Znači, i cilj, recimo, braka nije samo da se rađaju deca. Znači, Gospod je sam rekao kad je Adam bio u raju, rekao je nije dobro da čovjek bude sam. Znači, Gospod je rekao, zato što je čoveku potreban drugi čovjek. Znači, osnovni cilj braka je da budete jedno drugome uteha, da čovjek nađe svoju drugu polovinu, da žena nađe svoju drugu polovinu. I nije Gospod uzeo zemlju pa napravio Evu kao što je Adama napravio, nego uzeo rebro od Adama, da bude kost od kostiju, da Adam zavoli Evu kao svoje telo. Znači, venčanje treba se pamti kao jedan od najlepših dana u životu. Tamo pred anđelima se daju zaveti. A mi to nekako sve posle zaboravimo. Znači, Bog je dao brak da bude na radost i na utehu. Pa onda dar na dar da se rađaju deca. A danas, kad pogledaju naša deca, naše porodice,
uplaše se. Više liče na nekakve mašine za mučenje. Znači, mnogo smo odstupili od onoga što nas Gospod uči kroz Sveto evanđelje i tako dalje. Pored onoga što se rekao da svako treba da ima knjigu o Svetom Savi i da pročita nešto, znači svako treba da čita stalno evanđelje i psaltir. Znači, to su naše najvažnije knjige i sve nam je tu napisano. Kako kaže Ava Justin, tu ćemo naći odgovor na svako pitanje. Ako nema odgovora na neko pitanje, znači da je glupo pitanje. Odnosno da na to pitanje nema odgovora. A mi nekako najmanje to čitamo i najmanje se tu tražimo. Pročitat ćemo 1000 nekakvih knjiga, psiholoških i tako dalje. A čovjek kad je u depresiji, ako čita psihološke knjige, upašće u težu depresiju. Znači, tu su data osnovna ta uputstva kako čovjek treba da živi, kako da izbegava da se dešava ono što je loše. Znači, kako kaže carica Aleksandra Romanova, jedna nepromišljena reč, može da napravi pukotinu i onda đavo razvlači tu pukotinu dok ne razvuče, dok se sve ne razbije. A šta kaže Sveto pismo? Kaže, ako ste se i posvaćali u toku dana, treba da se umilite na postelji. Znači, nema da se ide na spavanje dok se nismo istinski pomirili i istinski, da kažemo, razrešili od svega toga. Dobro bi bilo svaki dan se tako razrešavati. Znači, i reći, Gospode, oprosti meni sve što sam grešio prema tebi i bilo kome i oprosti svima koji su prema meni bilo kako sagrešili. I da razmislimo gde smo sa kim imali neki problem. Ako smo mi grešili, da tražimo oproštaj. Ako je to neko bližnji naš tu pored nas, tražimo odmah oproštaj. Ako je daleko, tražimo od Gospoda. Ako je prema nama neko sagrešio, da oprostimo iz svega srca. E onda ćemo mirno da spavamo, onda ćemo mirno da se resetujemo, što kažeš danas modernim jezikom, i sutra ćemo biti orni za novi posao i za novi dan. Ako mi zaspimo sa svim tim svađama našim i brigama, mi se razboljavamo. Ustaćemo sutra kao da smo kopali. Znači, te stvari su ovde napisane u ovoj knjizi, brak kao duhovni podvig. I evo, ja ću da pročitam jedno poglavlje koje se zove Gunđanje žene. Kaže, tata, da li se plašiš krokodila? Pitalo je dete svog oca. Ne, odgovorio hrabri otac. Da li se možda plašiš tigra? Ne. A lava? Ne. Dakle, tata, ti se plašiš samo mame. Veliko nepobedivo oružje žene jeste njeno gunđanje. Otuda potiču i reči, bolje živeti u zemlji pustoj nego sa ženom svadljivom i gnevljivom. Žena po svojoj prirodi ima u sebi bogati emotivni svet, što čini da ona govori mnogo više od muškarca. Njen glas ima takvu prodornost da lomi kosti. I da je njen suprug od čelika, ne bi bilo problema. On ne bi osjećao strele koje izleću iz njenih usta. Međutim, nijedan čovjek nije stvoren od čelika, već je svaki čovjek, kaže jedan mudar čovjek, jedna rana koja nikada ne zaceljuje. Makoliko flastera da nju stavim. A gunđanje žene pada kao oštica mača. I još gore, na ranjeno telo njenog supruga. Tvoje reči su oštrije od tvog mača. Šekspir. To znači da ako supruga ne bude pazila na svoje reči, onda teško njenom suprugu. Imaćeš svog muža za neprijatelja ako ne budeš uzdržavala svoj jezik. Pa čak i da imaš 1000 drugih darova. Pisao Sveti Grigorije Bogoslov tek u datoj olimpijadi. Vidite da gunđanje uništava, pokopava sve darove, sve ono dobro, sve vrline koje može žena da ima. Kako, dakle, žena koja gunja može da privuče muža, jer umjesto da mu bude pristanište,
postaje uzburkano more. Kako da se on zalepi za ženu dok mu ona lomi kosti svojim gunđanjem? Neprestano kapanje, kad je veliki dažd i žena svadljiva, jedno su. Kao što kapi kiše koje padaju u kuću izgone čoveka iz kuće, tako i svadljiva žena izgoni čoveka iz kuća. Prema statistici, gunđanje žene je najveći neprijatelj braka. To je uzrok mnogih razvoda i ne samo to. Mnoga samoubistva supruga muškaraca, kao i mnoga ubistva u porodici, nastala su zbog ženskog gunđanja. E sad, da ne bude samo... Da. Ne znamo. Šta je dobar muž? Mislim da će ovo biti najtraženija knjiga večeras. E sad da vidimo šta je dobar suprug i gde on greši. Jedna je žena, a druga je muškarac. To su dve ravnopravne ličnosti, ali oni imaju različitu psihologiju i karakter i samim tim imaju različite uloge u porodici i društvu. Hormoni, hromozomi i muskulatura muškaraca imaju takav sastav koji ga čini sposobnim za rad, inicijativu i vođstvo. Pojam muškaraca u našem savremenom jeziku poistovećuje sa pojmom junaštva, ili si muško ili nisi. A dobar suprug treba da pokaže svoju snagu i svoju odvažnost prema slabostima, burnim reakcijama svoje supruge. Drugim rečima, muškarac je taj koji treba da podnosi slabosti svoje žene, a ne onaj koji je vređa, pocenjuje i tome slično. Muškarac, dakle, treba da bude taj koga neće odvući talasi, burne reakcije njegove žene i samim tim on neće potonuti u luci u sopstvenoj kući. On stoji kao stena u kojoj se razbijaju talasi. Nemoj da grdiš svoju ženu i nemoj misliti da si na gubitku kada te tvoja žena vređa. Na gubitku si ako je ti vređaš, a ona te trpi. Tada ti samog sebe vređaš. Ako pretrpiš njena vređanja, to je znak da si snažan muškarac. Jer svi snažni muškarci podnose slabe. Zašto ti je Bog postavio da budeš glava ženi? Da bi podnosio slabosti bića kojim vladaš. Neka tvoja vlast, dakle, bude vidljiva. Sveti Jovan Zlatusti, beseda prva o svetoj ustanovi braka. Poznato je da je stari filozof Sokrat imao ženu veoma teškog karaktera, Ksantipu. Šta mu sve nije radila, ali on ju je trpeo. Jednoga dana Ksantipa se bila toliko razbesnala i izvređala ga na najgrublji način. Kako bi Sokrat suzdržao svoj gnev, rečao je da će izići malo iz kuće, u šetnju. I dok je silazio niz stepenice, a kako bi mu se njegova žena još više osvetila, ona je na njega bacila kofu s vodom. A Sokrat se okrenuo to na šalu i rekao, to sam i očekivao da posle tolike grmljavine udari kiša. Ovaj muškarac ostaje kao stena, ne reagujući na burne reakcije svoje džangrizave žene. A mi, hrišćani, skačemo i ritamo se gore od magaraca. Opet Sveti Jovan Zlatusti, beseda 87. tumačenje 3. glave Evanđelja po Mateju. Koje ćemo opravdanje izneti mi koji se pričešćemo svetim tajnama, a postajemo gori od idolopoklonika? Opet. I Sveti Jovan Zlatusti za supruga koji ne podnosi vređanje od strane svoje žene dodaje i nešto drugo. Ženu svoju, dakle, ne možeš da podneseš kada ti kaže neku tešku reč, međutim, bludnici se klanjaš čak i ako te udara. Eto, malo iz ove knjige, ima puno zanimljivih stvari, znači, ima, mogli bih, kaže, studije da se napiše o tome koliko beneficija ima čovek ako voli svoju ženu. Znači, onda ima i duhovno i telesno zdravlje, raspoloženje, može da radi i tako dalje. Jer kako je rečeno, znači, da muž voli svoju ženu kao što voli svoje telo i kao što je Gospod voleo crkvu, a Gospod je za crkvu dao život svoj. Znači, data je vlast muža nad ženom, ali sa ljubavljom. Vlast bez ljubavi je tiranija.
Znači, mnogi to pogrešno shvaćaju. I samo se uhvate muškarci za ovo da žena da se boji svoga muža i očekuju da kad dođu kući, da žena bude spremna kao robot da ispuni sve njihove želje. A žena danas i radi, i majka je, i domaćica, i treba i decu da vaspite. Tako da ima 1000 raspeta na 5 krstova. Nije to sad vreme kao što je nekada bilo, nego žena je bila u kući, u miru i zaista bila izvor mira. Sve smo pokvarili. Znači, ali ne može niti čovjek bez žene, niti žena bez čoveka. Ako smo napravili pogrešne izbore, ako nam je teško u braku, taj divan savet Arhimandrit Vasilis kaže, ako ti poboljšaš sebe, ako budeš bolji, to je već 50% bolji brak. Znači, počnemo iz početka, pa da gradimo onako kako nas Gospod uči i Sveto Evanđelje. I to je tu baš tako naznačeno i izvučeno, ono što je najvažnije, kako da od braka napravimo ono što treba da bude. Izvor radosti, izvor ljubavi. Znači, da naša deca nešto pametno nauče i da i oni onda žele i da stvaraju porodicu i da rađaju decu. Ovako, kad vide nas kao primere, što kaže, svi se plaše. Poslednja knjiga koju smo danas trebali da promovišemo je Salatila. To je knjiga od oca Torika koji je pisao Flavijana. Nije iz serije Flavijana, to je knjiga o jednoj monahinji. I knjiga kroz koju se provlače strahote te strašne revolucije u Rusiji, gde su se toliko zločina desili i tolike nevolje za ruski narod. Međutim, kroz sve to, što kažem, provlači se opet kao što Torik uvek ume da kaže, suština naše vere, suština monaštva, suština igumanstva. Eto, svako od nas može nešto nauči kako da bude dobar čovek, kako da bude dobar iguman, kako da bude dobra supruga i kako da bude na putu spasenja. Tako da toplo preporučujem ovu knjigu. Nisam stigao celu da je pročitam, zato ne mogu da je promovišem, da vam pričam o njoj. Došla sama do polovine. Jer, što kažem, nekad bolje otići bolesniku i pomoći mu nego čitati knjigu. I onda ne može da se stigne. Ja sam želeo i trudio se, ali eto, tako je ispalo. Evo, toliko je danas o knjigama, a sad, ako hoće neko nešto da pita, neka pita, pa ćemo preći na pesme. Evo, dok oni skupe malo hrabrosti, da možda postave neko pitanje, ja bih samo da se nadovežem na reči našeg igumana i o promociji ovih večerašnjih knjiga. Kada smo se pripremali pre pola sata za ovaj večerašnji susret, u vezi ove knjige Brak kao duhovni podvig, setio sam se što iguman ispričao jedne divne duhovne pouke i priče upravo o braku iz pera, odnosno iz svedočanstva jednog ruskog sveštenika. Možda neko od vas je čuo već za tu priču, on iz goreg ukratko je ponoviti još jedan puta. Dođe mladi bračni par koji je tek nedavno sklopio brak kod svoga baćuške, kod svoga sveštenika, i kaže: baćuška, mi hoćemo da se razvedemo. Dosta mi, ne mogu više da je gledam, da je trpim, ovakva je, onakva je, što lepo reče iguman i pročita u knjizi Gunđa. A ni ona imala mnogo lepših reči za njega, za svoga supruga. Baćuška, kao i svaki dobar sveštenik, oborio glavu, slušao ih je bez prekida, dok na kraju, dok nisu već završili, kaže: dođite sad ovde ispred carskih dveri. On se obuče pitrahilj, felon, uzme najveće evanđelje, a kod Rusa je sve veliko, znate i sami, velika crkva,
velika država, velika vera, pa onda veliko evanđelje. I to onako okovano, kako Rusi umeju da naprave, pa izađe na carske dveri, pa ih pozove da stanu ispred njih, pa kaže, ti još uvijek želiš da se razvedeš? Kaže, da, bačka, želim. On uzme ono veliko evanđelje i svom snagom udari ga po glavi. Ovo se zateto, onako jedva umalo da ne padne i nije pao zato što se uhvatio za ženu. Onda postavi isto pitanje i mladi. Da li, raba Božja, ti želiš da dalje se razvedeš od svoga muža? Ona kaže, da, bačuška, takav je. A on isto svo snage i nju po glavi. Sad njima ne baš nije najjasnije šta se dešava. Onda opet pita bačuška ovog mužika, da li dalje želiš da se razvedeš od svoje žene? Da, bačuška, želim. A on opet. Nju, pa njega, pa nju, pa njega, već kad je onako čelo počelo da bude krvavo i onako natečeno, pita ovaj mladoženja bačuška, pa bačuška, dokle tako? A bačuška blagim glasom kaže, e, čedo moje, dok vas smrt ne razdvoji. I šta misle, šta se desilo? Pokupili su se, bež iz crkve i nikad više ne upalo na pamet da se razvedu. To ne piše u ovoj knjizi, ali je lep primer koji ilustruje šta se ono dešava sa nama i šta bi trebalo da se dešava. Samo bi da se nadovežem dok se još iguman pripremi za ovoga Nikifora Lepraznog. Da vam kažem, leproza to je biblijska bolest. U prevodu na naš jezik to je guba i ona se spominje u Bibliji, u Evanđelju. Kako je Gospod lečio gubave, šta je sa gubavima sve bilo. Strašna bolest od koje se ne umire odmah, nego se umire sa njom, jer izaziva gomilu drugih bolesti. Dakle, postepeno, polako, čovek se gasi kao biljka. Ovaj naš svetitelj naših vremena, Nikifor, od malih nogu je oboleo. Zamislite kad neko je u tinejdžerskim godinama, kada se tek formira, tek mu se telo razvija, kad primeti i shvati da je zaradio tu bolest. A doživio je duboku starost. I nikada nije ni pohulio, niti zaroptao, požalio ili bilo šta drugo, a imao je težak život, to ćete videti iz knjige. Jedno ostrvo, drugo ostrvo, Aleksandrija, Afrika, Grčka, Kipar, tako dalje, tako dalje. Uspeo je da se zavonaši i znate šta je uspeo na kraju? Na kraju je ostao slep i paralizovan. Jedva i pričao, ali je uspeo da vladike, episkopi, mitropoliti, sveštenici, običan narod dolazi kod njega takvo kakav jeste, gubav, slep, paralizovan, i da izlaze od njega preporođeni, radosni, veseli, rasterećeni. Koliko je se sila Duha Svetoga u njemu takvom kakav jeste projavila. I u stvari ono što sam ja uspeo na brzinu si pripremajući za ovu večerašnju promociju, da shvatim i da vidim kao poruku i pouku ove divne knjige, što mi svakodnevno gunđamo i roptamo nad svojim malim, sitnim životnim problemima. Pa što se baš ovo moralo meni desiti? A zašto baš sad ja moram da idem da bacim đubre, a neće on da ide, ili već one sitne čarke, da ne kažem duhovne ili telesne probleme koje imamo, pa ne možemo da držimo. Eto, danas me ona koleginica s posla mrko pogledala, a to je bila njena dužnost da uradi, a ne ja sam to morala, i tako dalje. Hiljadu bezbrojnih, malih, sitnih stvari koje ne možemo da otrpimo, koje ne možemo da podnesemo, koje nismo spremni da oprostimo naspram onoga što se njemu desilo. Šta je to? Ništa. Trica i kučina. A sebe nazivamo hrišćanima i smatramo da smo bolji od drugih. Toliko o ovoj knjizi. I samo za kraj o Salafili, nije iz edicije, kao što reče otac iguman Flavijana, ali je u istom stilu napisana, laka za čitanje, divna knjiga koja govori o putu jedne ruske
monahinje, pravoslavne monahinje, i šta se od revolucije do ovamo sa njom sve dešavalo, kroz kakve muke, iskušenja ona prolazila i kakvu je ona duhovnu borbu imala. Od toga da ju je sva porodica bila poubijana, da niste imala gde da se skloni, kako je stradala i kao monahinja i sve ono drugo divno, i kako ona trijumfuje na kraju pored svog tog krsta, kao i Nikifor što je trijumfovao na kraju, kao i ovo dvoje što su na kraju trijumfovali sa čorugama na čelu, ali su ipak sačuvali brak malo na teži način, ali su se oni prizvali pameti. Dakle, u ovim danima kada očekujemo Hristovo vaskrsenje, draga braće i sestre, nema nam vaskrsenja bez Golgote, bez stradanja, i da svoj krst ponesemo. Takav kakav je, nečiji je teži, veći, mi uvek mislimo da je naš najveći i najteži, da onaj drugi pored nas uvek ima lakši put, da je njemu mnogo lepše u životu, da njega Bog više voli, i tako dalje, i tako dalje. Ali je suština sasvim drugačija, a to možete da vidite u ovim knjigama. Oprostite ako sam odužio, otac Igoman je spreman. Hvala, oče, baš taman ono što ja nisam uspeo, ti si... Hoćete da vam dopunim. Ja stavim ovde? Može.